smeješ, brad. Ja ću se ubit, brad. To je ta ekipa, to su skupe tri. I čao ljudi, dobrodošli u novi klip. U klip izgleda malo drugačije, to je zašto sam stavio stari objektiv, pa mogu da uradim ovo. Sad sam vjerojatno jako zoomiran. Ako se pitate šta će mi zoom, saznat ćete uskoro. Prvo mi treba jeca. Jeco spava na kućici. Jeco, ćemo snimat? Jeco, jeco, obećali smo da ćemo snimat. Jeco, molim te, nema s kim da snije. Jeco. Uvijek ljudi kako sam lijep u sredini. O, zbudna? Nema se kriješ iza BTS-a. I čao ljudi, vidjet ćete sve u klipu. Dobar bud. Oh, nisam vas video. O, čekaj, nisam snimala. Nisam znala da ćeš to reći, brate. Oh, nisam vas video, to sam ja, Dario Kesiki, član Stubera. Ja imam problem sa kilažom, treba bi da se mašam. I tu još po neki članovi Stubera, ali nećemo ih nabrajati. Doktor mi je rekao, nije mi rekao doktor, rekla mi je goca da smanjim porcije koje trebam da jedem. I ja uvijek imam problem zašto za ručak mi jako pravimo velike porcije kad kuvamo. Ja sam odlučio da smanjiš pored. Predstavljam vam mini smederevac i mini tavica. Danas ćemo, tačnije večeras ćemo ja i jeca da. Na tom smederevcu pravimo proporcionalno potrebne obroke za nas. Imamo sastojke i neke krećemo. Stigli mi u studio, čajače, nije li to lijepo? Izvini mi, i slavno snimaš. Ja ti nisi videla ni kancelariju ni ništa. Ja ti snim reakciju. Niste mogla raspakovati. Izrasla je šišarka. Šišarka izrasla? Vidi. Vidi, eto šišarka izrasla. Meni se sviđaju jako ove bele loptice. A mi je to na kuvanje, ja sam ugladnao. Znam da sam zoomiran, ali nisam bokom kupio sekiru. Juče sam slomio. Oh my god, valjda su zaboravili da imaju sekiru. Ajmo. Obavezno izuvanje. Wow. Hey, it's pretty good. Miriče na novo. Na buđ, brad. Počinjemo loženje, prvo ćemo praviti šta. Ja ću da pečem jaja i šunku, ti ćeš jedan da pečeš palačinke. Idem prvo da potpalim ogrev, pod ogrevom mislim na sveću. Za ove. Zapaća studio. Hajde, hajde, hajde. Ćao. Oooo, brate! Opekao sam se! Ja tako ti bukala što... Božansko, sita, kakva brisa! Daj, rubi, rubi! Ja, da skakve dobro! Ovo se si po hirurgu raskalo! Nemoj da umreš, molim! Iako je to bilo malo ulja. Što onako se dižeš pa on nijedan ne pukneš? A evo krčkas. Ja sam sredstvo ruke. Dobre, idemo svi ide. Malo se sporo peče. Tek malo da doložim. Ajde. Trgovrat. Bilo loše, bilo ide jedno. Sad se čuje. Cvrči. Nije to da se čuje. Spaljuje se šporet, druže. Ne, ugasla se sveća. Bravo, genije. Ja, miriš jecom šunku već polako večer. Miriš, kako tako mala šunka da dobro miriše? Da okrenemo. Ispekla se. Zagorela ona mi je. Ovo je dobro, dobro, brate, ne mogu da vedem da mi ovo radimo još. Tako da ljude podstavim koliko je to malo još jednom, brate. Ba, brate, znači. Možeš pogledati, to, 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 to. Stavi zlaka malićeva. Stavi zlaka malićeva. O, ne, znači, malo ti zubeno, joj. Gle, ovo s palcem brišem, brate. Na sljedeća su jaja. Pošto inače kokoške nose ovakva jaja, mi smo odlučili da uzmemo od naših mladih kokošaka. Ovako malo jaje smo nabavili, čisto da uporedim. E, evo, tako. Nebo i zemlja. Koji fake jaje. Ne, pecurile! Ne, otiče na tavu!
Cilj mi je da žumance, prvo belance stavim pa onda žumance. Oh, ovoga već je bele boje, možeš da požuriš. Znam, ja nemoj mi da špricat na mene. Cićo! Cićo, već je bravo boje! Prže, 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 prže. Šta ovo bukća, brate? Gledaj, Jana, brate, uspeli smo. Kako je dobro, brate? Pa se, pa se, pa se, pa se. Cićo, okreni jajca, gore će ti skroz. Što ovako gori vatra, ko luda, brate? Cićo! Okej, jaje, brate, tužno, ne može biti tužnije. Ja sam toliko srećna, buko ne mogu da ti opišem koliko sam srećna. Ako neko lupi dislike na ovaj video, doću mu kući i zapalit ću mu kuću, razumiješ? Sad smo malo sipali vode da se otkravi tavica. Skroz, skroz kad razumiješ i ono moja ruka, vrat. Jako dobro. E sad idemo taste test. Nemoj dirat taj njim. Ako zoomiraj na usta, ako skroz. Ako moji mlečni brčići. Kako je dobro! Ostal ti malo na... Uvi, ima neka dlaka na miljaš se, druže. Znaš kako se vidi na kameri? Fuj. Jako je dobro! Ono ukus hladnog jajeta. Cijenim šunku. Pukla vidim. Pukla šunku! Šunka. Iza koje se pomanjuje usta. Aj sa tim. Ovo nije izgledalo toliko malo na kameri, brate. Ukus hladnog jajta. Pa da ti kažem. Dobri si ono i se. Aj sad da vidim kako ti uspe da staviš šunku na videšku. Ću bez pincete. I'm strong. Ojoj, šta je to bilo? Jaja letelo? Da. Ja ću vratat svijetno. To. Šunka. Šunka. Dobre, već. Ovo što je meni zagorilo, kako izgleda? U silazi. Eto, odlično. Gledi sve da rejevac, boga mi. Volim vas. Ne zamerite mi na ovoj kameri, lazy bag, hvala. Sve što radiš, radi duplo sporije. Bravo. Hvala. Znači, jed se naredio da pravi palčinke. Moš moći? To je za smes, a? Može? Može, može. A, vrati, evo. Ja ne mogu da verujem! Ja stvarno ne mogu da verujem! Mogu ovo bukvalo nije dovoljno. Sada ćemo da uzmemo jaje. Ti shvaćaš da ja bukvalo teško dišem, znači bolim me srceva. Sve onako boje se ako dunem, ja će sve se oduvati, brate. Dobro, tekst. Šta je sljedećic? Mišaš jaje? Eto, bravo. Kako je smiješan, brate. Ja ću se ubit, brad. Aj se stavi brašno. Testo, jama. To, mani, to, to. Samo da se uzeš, čekaj. Bravo. Kako sam dobro umućala. Umućala, brato, to reče. Moj plan je da odavde sipam u ovo, zato što ovo ima ovaj špic. Hajde, hajde, može.
Kako je dobro, brate. Bolje pečem mini palačinke nego stvarne palačinke, brate. Kako je kivot, brate. Znaš kako je kivot, brate. Jako sam nervozno uhvala. Kako je dobro, brate. Aaaa, kako je dobro. Ajde. Ne mogu da verem. Može. Izgleda, brate, kod je velika tava. Uga, čekaj! Ajde. Ajoj! Odi. Čekaj, uvijek se speče. Idem ja kući, pošto je praznala baterija, idem po drugu bateriju, a jec je da peče palčinke. Prelazimo na timelapse. Oooo, kako je brutalno! Jako je dobro. Wow. Prešla sam iglicu, razumiješ? Ne mogu da verem. Znaš, sam se uopšte. Gle, brate, full palčinke. Ja ne mogu da verem. Yeah. Mala, velika, kaka treba, samo kažete. Ne mogu da verem, brate. Kako je dobra fora. Je, to nam je jedna od boljih ideja. Imamo još ovu turu da ispečemo i taste. Mažemo. Verovali ili ne? Kao što možete vidite, pećka se odložila. Bravo. Kako da je ovo nije, brate. Malo jeciti gorica u smedrevac. Za goriće smedrevac, za tvoj vrata. Šta li paš kao po kapu, može više. Što kako je napad to, bro? Evo ga. E? Vidiš? Evo, pune. Živa studija moja. Ne možemo ni spiti. Neći, izađe voda. Ja sam uspala. Next. Aj sad. Juj. Nije dobro. Nažalud je ukusan. Kako da otkriješ ako malo ide o palačinke? Palačinka. Nema šta. I? I ukus male palačinke, ne znam. Cijelu kašiku krema si sam pojela. Cijelu kašiku. Jao, jadna ja. U životu se nisam oliko trudio oko hrane. Ali brate, smederevac propao skroz, znači gle. Ovdje korištem 50 godina, tako izgleda, brate. Bilo je ljudi naporno, ali definitivno zanimljivo i definitivno se isplatilo. Da ćemo opet ovo raditi. Naravno da da. Da! Ja sam. A, da! Napišite u komentaru da nas svi dovaj klip i da želite... I šta da kuvamo sljedećim klipom. Da, ako nas svi do klip, šta da kuvamo sljedeći. Svi ste reći burek. Prvo ćemo da naučimo da pravimo veliki burek, pa možda tek onda mali. Ništa, ljudi, vidimo se u sljedećem klipu. Ćao! Obavezno čekajte najbrutalnije stvari na stubrzač.com/shop. Preporučujem da vidite ovaj klip, a ako ste propustili jučerašnji video, kliknite ovdje. Bacite sub na kanal da ne propustite klipove koji izlaze svaki dan. Bokan nas je uplašio, ali je ušao u blatnjim čizmama. Nemoj ući opet na njim.